Naša ekipa se zove Familija Tošev. Ja sam Predrag Tošev i Bratislav Tošev, moj brat. Učestvujemo od početka sajmova. 2015. smo bili prvo mesto pod ekipom Kasarinac sa drugim članom ekipe. Od 2017. učestvujemo samostalno. Proizvodimo peglanu kobasicu za naše tržište i inostranstvo. Sastav mesa su juneće 70% i kozije 30% sa svim začinima koje idu u peglanu kobasicu. Koristimo pajtan goveđi za punjenje. Suši se negde oko 30 dana, zavisi od temperature. Povoljna temperatura je minus 5 do plus 5. Uvek ko potraži jednu potkujicu, na kraju uzme kilo dve, znači naš brend ostaje isti, ukus je isti, kvalitet.